Mahmude, Ja, zašto vi sebi ne bi kupili jedan lijep Rolex sat? pa ja bi sebi kupio Rolex sat, stavio bi ga na ruku, na primjer. Ali ja, pošto nisam ni za šta, znači, ni za šta nisam, ja bi njemu odmah onu naruknicu skinio, razbio čekićom i svezao žicom. I dol zavrnuo dobro žicom i tako, i razbio bi odozgor ga odmah, znači da taki sat ima. A zašto sebi ne kupite jedne Air Max patike? Pa te su patike malo poskupe, ali logično, ja čim bi njiha skupio, znači ja bi odmah uzeo sikiricu, osjekao vrhove i stesao bi do malo pete, da budu malo drugčije, jer nije to meni čef tek tako da ja... Eto. Pa ništa, onda kupite sebi jednu Adidas trenerku. Pa vidi, ja kad bi uzeo Adidas trenerku, prvo što bi uradio, ja bi njoj osjekao jednu nogavicu i na drugoj bi nogavici na koljenu napravio da nema ništa. I da ta trenerka bude isto koji ja, da nije ni za šta. Eto. Znači, vidiš ove cvike, ja sam to dobio na poklon. I da one nijesu vake, znači ja ću od njiha napraviti da one budu ni za šta. Evo vidite šta ja napravim, eto. I one su ovako, znači, meni je samo bitno da to nije ni za šta. Ja to bacim odmah. Toliko od mene, znači, i skupio bi ako ima za stranku svoju. Stranka se zove Stranka NN. Znači, stranka nismo ni za šta. To bi sve u tu stranku koji ne znaju ništa raditi, koji ništa neće raditi. Stvarno koji nisu ni za šta. A takvije je mnogo umnožilo se, umnožilo. I kao predsjednik, logično ja, pošto sam stvarno ni za šta, ja bi da budem predsjednik te stranke u Srebreniku, ogranak stranke. I da se ta stranka proširi po cijeloj BiH. To je moja zamisao i nadam se da je tu naš uspjeh. I da ćemo biti glavni